Ćao svima ljudi, ja sam Goran. Mi danas igramo basketbol, kako god. Kao što vidite, kad uđete u igricu, ja sam sve nabudio ovog dečka, kao što vidite. Kada uđete ovako, imate jedan, znači ovaj ćemo mi danas da igramo. A ovaj isto, znači malo ovaj ćemo igrati, malo ovaj, ako naravno dobijemo para. Ja sam igrao pa sam potrošio 1000 pa me vratilo na 500. Pa tako da sad moram da osvojim. Ajmo na ovo. Kao što vidite ja sam ovdje Goran, 5. sam. Da, au. Dobro, inače ja sam crnja. Ne. To. A sad mi njemu malo da pokažem kako se to radi. Ne. Šta sam uradio? Ne. Dobro. Inače ja sam dobar u ovome, nemam pojma šta mi je sad. Ne. Pa zeznuću ga ja je dobro. Ne, dobro. Sad si gotovo. Odmah 6. Ne. Aj više. Ne, to. Pa sad ću ja njega malo da... Ne. Aj sad ja njemu da bacim loptu. Ne. Ne. Dobro. Bum. To. Aj 10. To pobjeda. Yeah. Ajmo na... To. Ma neću restart meč, bebe pitam. Ajde promenimo lika, dobro. Kosa, nek mu bude, ovako. Ili ovako, ne znam. Nek bude ipak ovako. Šta je obradica? Neću, ono mu bude plavo. U stvari, da, plavo. Gde je on ne? Shorts. Nek bude zeleni, ne se klapa u ovaj. Ne, malo sam se sretno, ovo ne bude plavo. Ovo nek bude ovako. Ovo nek ovako crveno. Ili ovo, joj. Razmišljaj. Čekaj, ja naočar, bilo šta odavde. Imamo ovo. Stavit ću ovo. Pa neću ovo da stavim. Dobro. Dobro. Čekaj. Ali uzet ću mu ipak ovaj da bude, a kosa najnormalnija. Evo ovako. Kosa. Ili... Ja, nisam baš siguran koju kosu. Ovo nek bude. Koji? Okej. Free crush. Okej. Au, ja sam bolji od ovog. Isto smo 5, ali to nema veze. Imam neki osjećaj da će ovo klika nekako. Moj osjećaj mene nikad ne laže. Kao što vidite, odmah sam... Yeah! Sad, to... Znao sam da će da ga pobedi. Eto. Inače da, pišite mi ljudi u komentaru da li je dobra igrica. Ako je dobra, naravno, subscribe i like.
Nije ni ovo loš. Ne! Nećeš. The fuck? Pobedio me! Aj, ko je srećan? Srećan, kako mi pobedio? Ko je srećan lik ima, svaka mu čast. Simone. Ne znam da ćemo pobediti. Imamo isto sliku. On misli kao... Ne. Ne. Sad ja tebe možda zezam. Haj. Odmah me pobedi. Ovo je sve. 0 poena. Već. Malo sutra ne mogu. A igrat ćemo ovo ovako. Sam ćemo da igramo malo. Da vam pokažemo ovo igricu. Ne, uđi! Znači, ljudi ima da skinem FIFA 15 na telefonu pa da je snimam. Ne znam da ću da snimam baš, ali to postoji. A što mi ne uđe ovako kada? Aj. Bum. Idem. Au. Uđi! Što? Ajde. 5-6 minuta. Eto. Bum. Au. Vrate, to. Uđi. Ajde. Ajde. To. Dobro. Ajde još ovaj jedan. Tako da vidim da ću uspjeti. Ali sad ne uspijem ja protiv. Okej. Ajde vidim. A neću još da prekinem stvari. Igra ću još. Neka sam zanimljivo ovo. Bum. Ajde. Stvari samo ovu i to je to. Čekaj. U stvari neću ja ne znam. Sad stvarno, samo ovaj i protiv. Okej, ništa ljudi, to je bilo to, nadam se da vam se sviđa. Ako jeste, ostavite like ili komentar, također subscribe, a mi se vidimo u sljedećem klipu.